Srbija je spremna za razgovor sa Prištinom, ali se mora se razgovarati i o zajednici srpskih opština. To je posle bezbednosne konferencije u Minhenu izjavio predsednik Vučić. Kaže da je Srbija mogla da iznese svoj stav o brojnim pitanjima, ali da joj je zamereno to što i dalje nije uvela sankcije Moskvi. I to oštro, ako sam dobro razumeo Vučića. Da li će se i kada to desiti, uvođenje sankcija, o čemu će Vučić i Kurti razgovarati kraje meseca u Briselu? Prvi put od kako je francusko-nemački plan postao zvaničan okvir za pregovore Evropske unije. O tome pričamo sa Milovanom Jovanovićem i Vladimirom Radomirovićem, novinarima. Dobro nam došli. Poštovanje, novinarima koji nisu odavno bili. Bravo, Milovan. Poštovanje, kako ste? Poštovanje, kako ste, Vladimir? Dobro jutro. Dobro. Kako ste, ljudi? Ha, dobro je. Od jutra su. Dobro. Milovane. Dobro. Ajmo, koga ćemo prvo uzvoreno? Kako kaže ono? Ti si stariji. Ja sam stariji. Pa dobro, da krenemo od toga, od Milovana. Voli da ističe to. Do kada? Pa nije da volim da ističe, volio bi da sam mlađi. Svašta. Do kada Srbija može da odugovlači sa sankcijama Rusiji? Ajmo direktno. Može, postoji manevarski prostor, doduše on se sužava, što rat bude duže trajao, taj manevarski prostor bit će sve manji. Svet više nije isti posle godinu dana brutalne ruske agresije na Ukrajinu. Srbija, dakle, kada govorimo o zemljama koje su u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom, samo Srbija i Turska, naglašavam Turska, nisu uvele sankcije Ruskoj federaciji. Tačno je da su pregovori sa Turskom zamrznuti na nekom stand-by aranžmanu ili odnosno u nekoj stand-by varijanti. Međutim, činjenica je da Srbija i Turska su dve države koje nisu uvele sankcije. Turska je članica NATO-a, za razliku od Srbije, zemlja druga, treća vojska po snazi i država koja ima 90 miliona ljudi, tako je. Ona se ovde postavila u ovoj situaciji kao medijator. I činjenica je da, pošto se ne nazire kraj rata, nažalost, naglašam nažalost, pritisci na Srbiju i njeno rukovodstvo bit će sve veći. E sad samo da raščistimo nešto, kažeš, samo Srbija i Turska od kandidata, a njima je, mislim, zvanično zamrznuti pregovori. Nisu zvanično, nego nezvanično. Ali šta je sa Bosnom? Misterija. I Hercegovinom. Pa, iz Evropske unije kažu da je Bosna i Hercegovina uvela sankcije Ruskoj federaciji. Iz Republike Srpske poručuju, dakle, iz stranke Mileta Dodika, da Bosna nije uvela sankcije, nego da je to slučaj, dakle, vezano od sastanka do sastanka, od skupa do skupa. Kada slušate zvaničnike iz Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, Bosna nije uvela sankcije, a kada slušate evropske zvaničnike, Bosna jeste uvela sankcije Rusiji. To ćemo, to misterije, ali dobro. Pa, Vladimire, koliko to može da pogura Srbiju? Vladimire, čekaj. Pa kad si već pomenuo Bosnu, koliko taj slučaj može po Srbiju da pomogne Srbiji? U istoj... Pa šta sam pomenuo Bosnu? Vidiš da ne znamo da li su uveli sankcije. Pa dobro, ne znamo. Kako onda može Srbija, Srbija možda to zna ili ne zna, ne znam. Čekaj da odgovorim, čovjek je uzao važno... Ajde. Ja bih samo rekao da može drugačije da se posmatra cijela priča. Dobro. Da je Srbija neuvođenjem sankcija načinila veću štetu Putinu i pomogla Zapadu zapravo, nego da je uvela sankcije. Jer da mi nemamo direktnu liniju avionsku sa raznim gradovima u Rusiji, ne bi toliko ljudi došlo iz Rusije ovde. To su sve ljudi koji uglavnom rade za zapadne kompanije. To su ljudi koje su te zapadne kompanije dovele u Srbiju da bi radili za njih, jer iz Rusije više nisu mogli. To su dosta njih tih ljudi se protivi Putinu. Dakle, omogućili smo nekoj opoziciji da se locira u Srbiji. Tako da može da se argumentuje da je Srbija zapravo učinila veću uslugu Zapadu nego da je uvela sankcije. E pa, to sam baš teo da pitam. Jeste da je Vučić rekao da mu je oštro zamereno što nismo uveli sankcije, ali da li ipak mene vara utisak? Da je to, usput mu je rečeno, ali da je nekako Evropska unija i Amerika akcenat stavila na
Kosovo, a sankcije da su ipak u drugom planu, bez obzira što mu to spomenu kad ga vide. Pa ako pogledate sastanke koje naši zvaničnici, pre svega predsjednik Vučić, imaju, to su sada već 90% sastanci sa zapadnim zvaničnicima. Mislim da su i kontakti s Rusijom mnogo svedeniji nego što su bili pre početka rata. Tako da iz te strane sigurno Zapad to prati i ove sve poruke, signali koji dolaze iz Beograda, koji su u krajnjoj liniji prozapadni, se sigurno pozitivno ocenjuju. I taj pristanak na taj francusko-nemački plan, da se pregovara o tom francusko-nemačkom planu, jeste novi signal da je Srbija opredeljena ka Zapadu i možda je to zapravo i pokušaj naše vlasti da se smanji pritisak da uvedemo sankcije Rusiji. Da li je ova bezbednosna konferencija bitna i da li je moguće da dođe na nivo, ajde kažem, istorijske, kao što je bila ona 2007. kad je Putin najavio da kreće u imperialističke osvajanje susednih država? Odmah ću odgovoriti na tvoje pitanje, samo kratko ću se nadovezati. Izvoli, izvoli. Ovo o čemu je govorio kolega Radomirović. Pa razgovaramo, samo izvoli, kako ne. Debatu, ne svađu. Tačno je, i ti si to odlično primetio. Dakle, pritisak na Srbiju u najvećoj meri dolazi od strane Brisela, dakle, briselskih zvaničnika, vezano za uvođenje sankcije Ruskoj federaciji. Dakle, istini za volju dolazi i od strane Nemačke, od strane Francuske. Međutim, taj pritisak ne dolazi od strane Sjedinjenih Američkih Država, što je iz mog ugla mnogo važnije i mnogo značajnije. Dakle, to je vezano oko toga. Minhenska konferencija je veoma bitna. Ona postoji od 1963. godine. Prošle godine, dakle, dugogodišnji diplomata koji je predsedavao od 2005. godine Wolfgang Ischinger, dakle, čovjek koji je bio ambasador u Sjedinjenim Državama, ambasador Nemačke, ambasador u Londonu, u Velikoj Britaniji, državni sekretar za vreme Joške Fišera, se povukao. Dakle, predsedavanje je preuzeo Christopher Heusgen, nekada bliski saradnik Angele Merkel, savjetnik, isto veteran politike, diplomata, ambasador Nemačke donedavno u Ujedinjenim nacijama. Prošle godine je godina gde prvi put od 1991. godine se nije pojavila Rusija. Dakle, Rusija je odbila učešće, pozvana je, ali je odbila da učestvuje na Minhenskoj konferenciji. Ove godine Rusija nije pozvana da učestvuje na Minhenskoj konferenciji, dakle, nije dobila poziv, zbog onoga što se dešava u Ukrajini. Vrlo važna konferencija, uticajna, odlično je što je predsjednik države bio, učestvovao na Minhenskoj konferenciji. Misliš na našeg predsjednika? Na našeg predsjednika Vučića, dakle, što je boravio u Minhenu, što je učestvovao, što je imao važne sastanke. Najvažniji sastanak iz mog ugla je sastanak sa državnim sekretarom Sjedinjenih Država Tonijem Blinkenom. Važni su sastanci sa predsjednikom Francuske Emanuelom Macronom, kancelarom Nemačke Olafom Scholzom. Videli smo govor Olafa Scholza gde govori i poziva da se hitno pošalju tenkovi Ukrajini, da Nemačka ostaje najveći snabdevač oružja Ukrajini. Pa čekaj, ti Leopardi nisu još stigli. Treba vreme. Treba vreme. Procedura, treba vreme. Da, da. Dakle, fokus je bio na Ukrajini i glavna tema je Ukrajina. Ono što nije dobro jeste što se, nažalost, ne vidi da će u nekoj skorijoj budućnosti doći do primirja. Ne do potpisivanja mira, nego da će doći do primirja. Dakle, videli smo izjavu predsjednika države Aleksandra Vučića da će se u Briselu 27. ili 28. sastati sa Albinom Kurtijem. Dakle, i ono što je takođe vrlo važno, naglašavam, jeste to što je najavljeno za 23. dakle, za nekoliko dana, otvaranje velike nemačke fabrike u Srbiji. Dakle, dokle god dolaze strane investicije. Jel misliš da je to ta vest što je predsjednik najavio? Jeste, to je ta vest. Lepa vest. Lepa vest, on je to najavio. 23. 24. Dokle god dolaze strane investicije, znači da oni čije su pare veruju da Srbija neće
da sklizne na pogrešnu stranu. Jel to hoćeš da kažeš? Kapital ide tamo gde je siguran i bezbedan, ali kapital traži predvidljivost. Dakle, ovde ne dolaze kompanije iz Džibutija, nego dolaze iz Nemačke, iz Francuske, iz Italije, iz Austrije, iz Sjedinjenih Država, Južne Koreje, Japana. Dakle, iz najrazvijenijih, najbogatijih država sveta. One ne idu tamo gde postoji opasnost ili rizik da će ta zemlja se postati, odnosno biti izolovana, da će doći do nekakvih problema, sukoba, sankcija i tako dalje i tako dalje. Ali ako dođe, mogu da se povuku. Milovan je pomenuo sused Kurtija, nemoj da se vraćaš, idemo dalje. Idemo na Kosovo. Šta je Kurtija? Idemo na Kurti Vučić. Šta može da očekuje? To je povezano s ovim što ste, kolega Ostojić, pomenuli Putina 2007. u Minhenu, kad je zapravo tada je Rusija tražila da se naprave nova pravila za samoopredeljenje kako bi moglo da se znaju, da se, ako su Amerikanci rešili da ponište ovaj Helsinški dogovor iz 77. jeli, onda treba napraviti neka nova pravila, jer Rusija je u tom trenutku zabrinuta i za svoje granice i za ono što se dešava sa Rusima van granica Rusije. Misliš posle Ahtisarijevog plana o statusu Kosova? Dakle, to je sve. Ja sam pratio te pregovore. Znam da su Rusi sve vreme insistirali da to mora da bude deo jedne šire. Ako važi za Kosovo, onda važi i za Osetiju. Tako je, naravno, za sve. I onda dolazimo vrlo brzo. Dakle, Kosovo nelegalno proglašava nezavisnost u februaru 2008. Na leto 2008. imamo rat u Gruziji. Posle se dešava Ukrajina i evo sada smo ušli u situaciju gde nemamo rešenje. Da je bilo tada, dakle, 2006. 2007. Volje i želje da se saslušaju i Srbija i ono što traži Rusija, sigurno bismo izbjegli ovo što se danas dešava. Ali ostavimo mi njima njihovoj muci, da se mi vratimo našoj. Pa to je sve naša muka, to je sve povezano. Dakle, sve je to povezano. I ovaj sastanak sa Kurtijem je ishod onoga što se dešavalo. Suštinski je Srbija podeljena na, uslovno rečeno, na dve političke ideje. Ovo što Vučić kaže, idemo kao osnova ovaj predlog, da razgovaramo, osnovni sporazum, posle će biti ne znam koliko nekih posebnih sporazuma i na kraju, treća faza, onaj pravno obavezujući sporazum o normalizaciji. Ajde se bavimo ovim osnovnim sporazumom, što nije više. Evo, Vučić je rekao da je bio Evropski savjet i da to više nije francusko-nemački, nego Evropski. To znači prihvatile su ga i zemlje koje Kosovo nisu priznale, zato što u njemu nema priznanja. Šta će da razgovaraju Vučić i Kurti sada u februaru? Je li zajednici srpskih opština? Ja mislim da je to prvo i osnovno pitanje. Prošlo je 10 godina od kad je dogovorena zajednica srpskih opština. Ništa se nije desilo. Dakle, Zapad, odnosno Evropska unija, koja je garant tog sporazuma, mora nešto da uradi. Nismo se mi žurili da pišemo statut i da predložimo. Mi samo imamo neku priču da je 5 godina kasnije napisan statut. Ali ga nikad ni... Pa što ga nismo mi? Pa možda nama... Mi smo ga napisali, znaš da je naš upravljački tim upasio. 5 godina kasnije. Još 2013. Ali možda nama zajednica ne odgovara zato što zajednica znači integracija severa u kosovski sistem. Ajde si primetio da se i Radomirović uvaži to i za vas. Ja za vas. Ajde, kolege smo. Kolege ne persiraju. Novinari među sobom ne persiraju. Makar jedan ima 80. Ne pominje se više taj Fridrik Ebertov plan. Nema ga, odjednog ga skloniče. Pa da, sad imamo nove ideje iz Kurtijevog kabineta da Srbija treba da napravi neke zajednice albanskih opština, mađarskih opština, pa eto oni sve odbije. Kurti je rekao da prihvata francusko-nemački predlog, a onda odmah posle toga rekao da nema šanse da se napravi zajednica srpskih opština. I onaj njegov predsjednik skupštine koji kaže nema šanse. Jeste, i sad oni kažu, eto, kako je, to je paradoks potpuni šta sve oni izjavljuju. Dakle, Kurti koji kaže kako je Kosovo multietnička država sa 7% manjinskog stanovništva. Srbija je nekakva unitarna, nacionalistička, etno-centralizowana država. To stvarno, da neko realan pogleda sa zapada, rekao bi šta se ovde dešava. Mada ima suštinske razlike u ustavu. Tamo piše da je to država građana, a ovde kod nas piše da je to država Srba i ostalih. I država koja ima autonomnu pokrajinu tamo gde su Albanci većina i ima autonomnu pokrajinu tamo gde imamo mnogo manjina. Pitanje.
na severu. Slažem se i 15, skoro 20%. Dakle, mi smo dali potpuno prava svim manjinama. Da li je moguće formiranje zajednice srpskih opština bez izabranih organa lokalne samouprave na severu Kosova u 4 opštine? Nema gradonačelnika, nema odbornika, ako sam ja dobro razumeo. Skupština zajednice, nju će činiti odbornici svih 10 opština. Da, pa dobro, to je sad sve pitanje, dakle, povratka Srba u institucije Kosova, ali bez nekog osnovnog dogovora, dakle, prvo primene dogovora od pre 10 godina Briselskog sporazuma, a zatim i funkcionalizacije zajednice srpskih opština, to ne može da se desi tako brzo. Da li, šta je redosled koraka? Šta možemo da pretpostavimo? Pisanje statuta, paralelno se održavaju izbori na severu Kosova da bi te opštine dobile legitimne organe vlasti i onda primjena tog statuta. Na klizavom smo terenu. Znam. Dakle, 10 godina od Briselskog sporazuma je prošlo. Briselski sporazum je, da ne kažem suštinski, ali on je klinički mrtav. Francusko-nemački plan niko nije video. Pričamo o planu koji niko nije video. Videli smo neke delove. Detalje, da. Ne detalje, delove. Videli smo delove. Dobro, što ne bi pričali? Pričali su i u Skupštini. Dobro. Dakle, predsednik. Da li ima 8 članova, 15 članova, 10 članova, da li ima anekse? Ono što možemo da zaključimo jeste francusko-nemački plan je u stvari američko-evropski plan. Tako je. Čija je svrha da se resetuje dijalog Beograda i Prištine. Dakle, to nije konačni sporazum. Ne, to je prvi. Dakle, to je sporazum, dakle, novi pregovarački okvir, koji treba da onda ubrza, ako sam ja dobro razumeo, dakle, dijalog između Beograda i Prištine za određene stvari. Preduslov toga jeste uspostavljanje zajednice srpskih opština koja se nalazi u Briselskom sporazumu potpisanom 2013. godine. Ali Kurtić odmah traži priznanje. I koje se nalazi i u ovom planu. I, e sada. U onim verzijama koje smo videli. Dakle, ne, ponavljam, nezahvalno je zato što nemamo ispred sebe ceo potpun, plan, ceo originalni dokument. Ali možemo pretpostaviti da piše tamo svi prethodni dogovori mora da se provedu. Tako bi trebalo. Ili da verujemo u to što je pušteno u medije. Ali nemamo, ponavljam, ispred sebe originalni dokument da vidimo tačku po tačku. I što su ovi koji su doneli dokument rekli nemojte to da objavljujete, otežaće pregovore. Tako je. Pa dobro, ali to je za nas pitanje, odnosno za naše vlasti, zašto svojim građanima ne objasne šta se tačno nalazi u tom dokumentu. Za mene je mnogo važnije zbog čega Kosovo ne primenjuje, odbija da primeni zajednicu, da prihvati, da primeni zajednicu srpskih opština, iako to Sjedinjene Države već mesecima zahtevaju. Dakle, vrh Vašingtona izričito traži da zajednica srpskih opština mora da bude primenjena. I to prilično grubo. Zbog toga je stavlje, dakle, nije skinuto je sa dnevnog reda ulazak Kosova u Savet Evrope. Dakle, nema ničega dok Kurti, odnosno Kosovo, ne primeni zajednicu srpskih opština. Kurti jedne nedelje prihvata francusko-nemački plan, prihvata zajednicu srpskih opština, a onda sledeće nedelje, da, ali to ne može imam tako. Imam ja 6 uslova. To se rasteže, kupuje se vreme, dolazim do odgovora na tvoje pitanje. Dakle, pretpostavljam da će u Briselu taj razgovor između Vučića i Kurtija ići u pravcu, dakle, primene uspostavljanja zajednice srpskih opština, ali onda tu dolazimo do suštine kako će izgledati ta zajednica, kakve će nadležnosti biti te zajednice srpskih opština, u kom roku će se ona uspostaviti i krenuti njena primjena. I zatim sledeća faza jeste taj francusko-nemački plan koji ćemo, ja se nadam, onda videti u potpunosti,
i videti kojim će dinamikom teći primjena tog francusko-nemačkog plana do potpisivanja sveobuhvatnog sporazuma koji se najavljuje do kraja ove godine. Jer, i time završavam, sljedeće godine idu izbori za Evropski parlament, idu izbori u Sjedinjenim Državama, idu izbori u Rusiji, u Ukrajini, dakle, u Velikoj Britaniji. Da, hoće ove da godine, jedan problem. Ove godine, dakle, sada idu izbori u Finskoj i Estoniji, nisu toliko bitni, idu važni izbori na jesen u Poljskoj, idu izbori u maju u Turskoj. Vrlo važni izbori. Pa teško da će u Ukrajini biti ili u Turskoj. Da će u ovim okolnostima zbog zemlje Turskoj. Vidjet ćemo da li će predsjednik Erdogan te izbore da odloži za oktobar. On ih je, čini mi se, iz septembra ili oktobra pomerio, skratio za maj. Onda se desila ova tragedija. Vidjet ćemo da li će ih odložiti. Da li će ih vratiti u redovnu. Ali imamo, dakle, ovu godinu najava, vrlo važni izbori, po mom sudu, Poljska i Turska. A šta to znači? Hoćeš da kažeš da treba ovo da se završi? Iz ugla Vašingtona. Jedan manje. Nisu se setili u Vašingtonu, Parizu i Berlinu. Kosova i pregovora, dijaloga Beograda i Prištine, zato što nemaju druge teme i druga pitanja. Rat u Ukrajini je ubrzao i promenio stvari. Iz ugla Vašingtona, pitanje Kosova više nije, kako da kažem, periferno lokalno pitanje, nego je pitanje koje je u kontekstu svega ovog. Lokalni nerešeni problem koji nije pretnja bezbednosti. Tako sada je. Jeste pretnja zbog mogućnosti prelivanja sukoba na ovaj prostor. Sad u tom kontekstu, Vlado, naš predsjednik je rekao, nastavljamo na rad na ovome predlogu, čak u jednom trenutku pomenuo i nacrt. Ali ruski ambasador kaže, nemojte to da prihvatite, sačekajte dok ne pobedimo, pa će tada da se rešava status Kosova. Pa dobro, je li to pritisak? Pa nisam se gledali pritisak, ali to je neka realna stvar, realna pozicija. Dakle, svako rešenje statusa Kosova i Metohije mora da prođe kroz Savet bezbednosti. Sve drugo bi bilo neodrživo. A trenutno je situacija takva da Savet bezbednosti ne funkcioniše. Tek kad se reši sukob između Rusije i Zapada, moći će da funkcioniše Ujedinjene nacije, da funkcioniše Savet bezbednosti i da se rešavaju. Izvini. Pa ne znam ja na koji način. U Savetu bezbednosti postoje tri zemlje koje su Kosovo priznale i dve koje ga nisu priznale. Šta to mora da se desi da bi tih pet zemalja imalo isti stav? Ne znam, to je sad ono što razgovaramo sve vrijeme, pričamo o tome da je ovaj sukob sad nepredvidljiv potpuno, da li je priča da se kosovski status rešava u Savetu bezbednosti, u stvari priča onih koji bi hteli zamrznut konflikt, jer se u Savetu bezbednosti ne može rešiti. To je bila priča Zapada, SAD-a i Evrope kada je Ahtisarijev plan pravljen. Da, ali onda mora da se ide u Ujedinjene nacije. Rusi su sve vreme učestvovali u upravljanju Ahtisarijevog plana. I kad je trebao da ide na Savet bezbednosti, a to je rešenje. Oni su rekli Srbija se protivi. Oni su rekli može, ali da važi za Južnu Osetiju i Abhaziju. Ne, oni su rekli Srbija se protivi ovom planu i mi se protivimo Savetu bezbednosti tom planu. Ministar spoljnih poslova u to vreme jasno je rekao Vuk Drašković da je tražila Rusija da bi glasala za Ahtisarijev plan da važi i za Abhaziju i Osetiju i da su ove zemlje... Vuk Drašković je svašta pričao, tako da znamo da je bilo posle pokušaj još jedan, takozvane trojke. Dokaz da je u pravu je... Bio Išinger, koga je kolega Milovan pominjao. Ta trojka je gde je bio i ovaj sadašnji ambasador Bocan Harčenko, ruski u Beogradu. Pokušala je da napravi neki novi predlog. Tada se spekulisalo i ne znam, možda podela, pa Išinger to. Ja sam ga pitao jednom. Jer se razgovara o podeli i kaže ne, to ne dolazi u obzir. Zato što podela znači širenje Albanije, a Kosovo je nametnuto Albancima kao nezavisno da se ne bi proširila Albanija do Vranja. Pa dobro, zato imamo stalno, evo sad i Edi Rama pominje neko ujedinjenje. Da, nije moguće opstanak Kosova kao entiteta bez severa. Samo sever Kosova faktički drži ostatak Kosova da se ne priključi Albaniji.
Pa ne znam baš to. Pa to je suštinski plan njih da ne dozvole Veliku Albaniju. Zato su primili Makedoniju i Crnu Goru u NATO da bi zaključali granice. Pa ne bi ovaj Ahtisari napisao u njihovom ustavu zabranjeno. Ne više govoriš nego gosti, to ti zabranjem. Pusti goste, nek kažu malo. Ne možeš ti meni ništa da zabranim. Pa neću ti zabranim. Ne možeš, nego kažeš, malo preteruješ, ja kažem, ti si u pravu, mi dobro, kolega. E, tako reći. A bre, pusti malo goste, došli su da kažu. Samo jedna intervencija. Dakle, pregovori sa Ahtisarijem su vođeni 2006. i 2007. Dakle, trojku su činili ispred Evropske unije. Bio je Wolfgang Ischinger. Ispred Sjedinjenih Država bio je Frank Wisner. Ispred Ruske federacije bio je sadašnji ambasador Rusije u Beogradu, Bocan Harčenko. Pregovori su završeni 2007. Mi smo odbili Ahtisarijev plan. Dakle, državno rukovodstvo Srbije, Tadić, Koštunica odbijaju Ahtisarijev plan. Ali to je nebitno što smo mi odbili, da ga je usvojio Savet bezbednosti. Samo moment, Kosovo prihvata. Pa ne, dolazim do toga. Vezano oko Gruzije. Gruzija se dešava. Atak Rusije na Gruziju je 8.8.2008. godine, za vreme olimpijskih igara u Pekingu. Tada se ocepljuje Abhazija i Južna Osetija. Dakle, posle 2008. godine. Dobro, ali Rusi su znali da će se to desiti. Bio je napad Gruzije na Južnu Osetiju, Abhaziju. Sukob krenuo. Da. Bio je obračun sa svojim građanima pobunjenim koji su uzeli oružje. Kao što je to bilo, ne znam, na Kosovu. I Rusija je pošto imala... Ali da se mi vratimo, pustimo istoriju. Da se mi vratimo. E sad, ako je to logično da sačekamo rešenje u Savetu bezbednosti, onda su i ovi koji su pre neki dan bili za sretenje pred predsedništvom u pravu. Nemojte više da pregovarate, odustanite od ovog plana, poslušajte Bocan Harčenka. Dakle, ne mora da se čeka Savet bezbednosti. Može Srbija da se odrekne sutra Kosova i Metohije. Mada ja mislim da to niko ovde ko je pri zdravoj pameti ne može da uradi. Ako Srbija kaže priznajemo Kosovo, svi će priznati. Pa nije se desilo. Kako se desilo? Kad je Srbija rekla Kosovo je nezavisno, izvolite, idite. Pa onda kad je potpisala komunistički sporazum i povukla se. To je pristala na okupaciju dela teritorije. Ne može Savet bezbednosti da bude okupator. Nije dozvolila, kako ne? Savet bezbednosti da... Kako ne možete, kako može? Savet bezbednosti. A zašto ne može? A ko okupira Kosovo? Savet bezbednosti. Lepo te pita čovjek. Savet bezbednosti poslao vojsku. Lepo ti rekao čovjek, divnu formulaciju. Prihvatila deo okupirane teritorije, a nije priznala nezavisnost. Jesam u pravu? Pa naravno. Pa je gde donet zakon u Srbiji da je to okupirana teritorija? Pa je ušla Albanija. Mi govorimo o faktičkoj situaciji na terenu. Pa nije Albanija okupirala Kosovo, Rusija. Pa između ostalog jeste. Albanski vojnici su na Kosovu. Pa Savet bezbednosti ih poslao. Pa sad je pitanje, dakle, NATO je preuzeo. NATO je preuzeo. To piše u rezoluciji. Dakle, Rusi su napustili Kosovo 2003. Pa pustite vi, ali 1244 piše da... Međunarodne snage, s tim da je NATO od početka želeo da to preuzme. Rusi su pokušali da zauzmu jedan sektor. U redu. To nije uspjelo, 2003. su otišli. Da li su ovi u pravu što su ispred Skupštine ne ulazeći u snajpere i pretnje ubistvom i tako dalje, za to se odgovara u svakoj zemlji, kad su rekli, nemoj, ti se povuci Vučiću, nemoj da pregovaraš. U to, dva dana pre toga Bocan Harčenko je to rekao, da Srbija ne treba da prihvati ovaj plan. Srbija je u situaciji da mora da pregovara, dakle, to je jedino rešenje u ovom trenutku, ali mora da zna i koji su državni interesi. Dakle, ja mislim da je državni interes da se ne dozvoli bilo kakvo priznanje Kosova i Metohije kao nezavisne države i da prosto se obezbedi demokratija i sva ljudska prava na cijeloj teritoriji Srbije. Plan ne predviđa priznanje. Ne predviđa. Znači, ono što većina ljudi u Srbiji smatra da ne sme da se desi, to ne predviđa. Je li tako? Tako je. Predviđa formiranje zajednice srpskih opština. Da li ćemo mi doći u situaciju da zagovornici ruskih interesa u Srbiji, koji se zovu srpske patriote, sebe zovu, u suštini budu i protiv zajednice srpskih opština, a već ima glasova. To je ništa i tako dalje, zato što to ipak vodi ka nekoj normalizaciji odnosa. Oni će biti protiv svega. Dakle, ali mi ovde imamo, kako bih rekao, jedan suštinski problem 20 ili 30 godina. Po mom mišljenju,
Nemoj samo molite da ga sada opisujemo. Znači, ne, ne, po mom mišljenju. Ili da ga ne rešimo. Milošević je u ratu sa najjačim i najmoćnijim zemljama sveta 1999. godine u Kumanovu kapitulirao. Nemoj. I izgubio Kosovo. Dobro, izgubio je Kosovo. Koštunica i Tadić su, nažalost, Miloševića abolirali za gubitak Kosova. Pregovori koji su vođeni od 2000. godine do 2008. godine su propali. Kosovo je proglasilo nezavisnost 2008. godine. Na osnovu... Rezolucije 1244, na osnovu Aktisarijevog plana. 2010. poslato pitanje Međunarodnom sudu pravde da li je to u suprotnosti. Dobili smo odgovor da nije. Šta je pogrešno, Milorad? Pogrešno pitanje. Ma nemoj, znaš kako je glasilo pitanje? Znaš kako? Da, nema mi i stalno ponavljati. Ajde, citiraj mi ga. Ne znam, neću da ga citiram. Ne znam. Idemo. Mi smo smeli u pitanje da stavimo 1244. Priznale najjače, najmoćnije zemlje sveta. Tačno je da nisu priznale pet zemalja Evropske unije. I pola drugih zemalja. Kina, Rusija... Ne, ne, 100 zemalja, koliko već, polovina. Od pet zemalja, ja govorim o Evropskoj uniji, govorim o NATO-u. Nije priznala Kina, nisu priznale afričke zemlje. Misliš to što ga nije priznala Argentina, nema baš mnogo mače. Ja govorim o... Dakle... To je tako, to su činjenice. Dobro. Vode se, dakle, ovde se stalno lansira teza od dela crkve, akademije, univerziteta, opozicije, dela opozicije, čak i dela vlasti, da Vučić se sprema da nešto preda, izda, proda, da potpiše neku izdaju, vele izdaju i tako dalje. To narod misli, Milone. Moraš da shvatiš. Jer si ti narod. Ja sam narod. Znači ti to misliš? Ne, ne, on govori... A voli da kaže najviše u emisiji, pa čekaj, a, ko da si bilo neki agent je, a, šta ti znači ja? Ček, je li to narod misli? Ja ne znam... A narod to misli, većina naroda to misli. Ja govorim šta se potura. Procene govore, agent, istraživanja. Ovo je Milorad, to su činjenice. U pravu, kaži da je Milorad u pravu. Jeste, u pravu je Milorad u pravu. Ja kažem da to nije tačno, da to nije istina, da Vučić ništa ne prodaje, predaje ili izdaje, da pokušava da izvuče maksimum, da je vratio pitanje Kosova ponovo da ne rešava. Uostalo, on je sam se izjasnio u skupštini, šta je rekao one dve rečenice. Da spašava šta se spašti može, da pokušava da sačuva mir, stabilnost, bezbednost Srbije i čitavog ovog regiona. To je suština. Jer zamrznuti konflikt, i samo završavam u bukvalno dve rečenice, čini mi se juče u politici ili preključe, predsednik SDPS-a i bivši ministar Rasim Ljajić je imao intervju gde kaže da zamrznuti konflikt nije opcija. Ja se potpuno slažem. Ja čak smatram da je zamrznuti konflikt opasnost po nas i velika pretnja, jer zamrznuti konflikt, problem zamrznutog konflikta je to što nikad ne znate kada može da se odmrzne i da bukne rat. On je veći problem. Da vas pitam, ćemo mi o RTS-u malo da pričamo, pošto je tu i kolega Komrakovan to dobro poznaje situaciju. Ja bih, ono što smo mi objavili, to je jako bitno u celoj ovoj situaciji. Da li Srbi na Kosovu u ovom trenutku, je li njima dobro, je li lepo žive? Pa ne žive. Pa ne živi ni mnogo građana u ostatku Srbije dobro. I to možda se upoređuje? Pa to su sve naši građani i ti Albanci na Kosovu koji isto loše žive, užasno loše žive. I da li onda, pošto oni loše žive, i Albanci i Srbi iz Kosova, njima odgovara da se ova situacija kroz zamrznuti konflikt nastavi, jer iako loše žive, možda kada bi se napravilo neko rešenje, bilo bi im još gore. Jel tako treba da razmišljamo? Ajde da mi pogledamo mapu Evrope i da vidimo koliko tu ima zamrznutih konflikata. Kipar, Gibraltar. A kako možda su upoređeni? Belgija cela, zamrznuti konflikt. I svuda je situacija kao na Kosovu i svuda... A svaka situacija se pomalo razlikuje. To su sve neki konflikti. Na Gornu Karabaku je najbolji primjer. Ali govorim pre svega o zapadnoj Evropi, gde postoji neka tradicija rešavanja tih problema. Ali i takve bi evropske tradicije, standarde trebalo primeniti i na ovu situaciju. Da li... insistiranje da se nešto o Kosovu dogovori, šta god bilo, ovi što su priznali Kosovo,
Oni kažu završen je status Kosova, je rešen. Ahtisarijevim planom. Čovjek dobio Nobelovu nagradu. Da li vi koji se zalažete da se to rešava u Savetu bezbednosti? U suštini se zalažete za konflikt, jer je to nemoguće u Savetu bezbednosti rešiti. Osim uz neke dogovore, priznajte nam Krim, a mi ćemo da priznamo Kosovo. Je li to nama? Rusija se pozvala na kosovski presedan kada je pravila referendum na Krimu i rekla je građani su odlučili da hoće da se prisajedine Ruskoj federaciji. Dakle, sve je to povezano i sad ja vam kažem šta je realno. Znači, dve su opcije. Da se reši u Savetu bezbednosti ili da Srbija prizna Kosovo. A jel postoji treća opcija? Da Srbija ne prizna Kosovo, da nastavi put ka članstvu u Evropskoj uniji, a da vidimo šta će biti ili ćemo da čekamo. Jeste vi zagovornik onoga što ovi što zamrznuti konflikt smatraju dobrim rešenjem, kao da Srbi na Kosovu žive dobro, da treba sačekati kraj rata u Ukrajini, kao što kaže ruski ambasador? Ja vam kažem, dakle, najveće zemlje Evropske unije su priznale nezavisnost Kosova i Metohije. I jasno je da ako mi želimo da budemo član Evropske unije, da će doći na dnevni red, možda vrlo brzo, pitanje priznanja Kosova i Metohije kao nezavisne države. Drugo pitanje je da li Evropska unija želi Srbiju kao svoju članicu. Dobro. I ja mislim da ne želi. Dakle, to je... To smo mislili, dakle, posle 5. oktobra da će to ići sve mnogo brže. Evo, sad će 23 godine od te naše nade, ali mislim da i građani većine zemalja Evropske unije ne žele dalje proširenje, pogotovo u situaciji kada ekonomska kriza se dešava, kada imate proteste ogromne u Francuskoj protiv te penzione i socijalne reforme. Ljudi gledaju svoje novčanike i možda iz dosadašnjeg iskustva ili iz nekih iracionalnih razloga smatraju da bi dalje proširenje Evropske unije njima smanjilo prihode i prosto to je jedna situacija u kojoj mi želimo da idemo u neku organizaciju koja zapravo ne želi da mi budemo njen član i sad se mi pretvaramo da pregovaramo, dakle da održavamo taj neki, tu neku iluziju. Oni se isto pretvaraju da žele. Ali 20 godina pobeđuju na izborima najviše glasova, imaju stranke koje to govore. Kome je to politika? Šta ćemo da radimo? Pa mora poštujemo... Pa tu smo gde smo, to je sad jedna stvar. Ali kad pogledate istraživanje javnog mnjenja kod nas, kad se postavi pred građane pitanje da li ste za ulazak da se prizna Kosovo i Metohija, odgovor se zna. Dakle, to je ubedljiva većina, kao što je i protiv NATO-a ubedljiva većina građana. Dobro, NATO nas ni ne zove. Pa Boga mi tu je bilo... Pa ne možeš da uđeš... Pa jedva nas čeka, kako nas... Nemoguće ući u NATO ukoliko nemaš rešene granice. A mi ne priznajemo Kosovo, prema tome ne možemo da uđeš. Isto kao Evropsku uniju. Mi rešene granice prema polju Ujedinjenih nacija i gotovo. Te granice se priznaju, idemo... Da li oni koji u principu su protiv Evropske unije, glavni argument im je oni nas neće? Iako vi kažu da vas hoćemo, samo ne sada, nego hoćemo malo da mi vidimo... Nije ista, tačno je da se reformišemo. Tačno je da Evropska unija nije ista kao što je bila 2013. 2007. 2004. Sve se promenilo, svet više nije isti posle 24. februara prošle godine, dakle posle ruske agresije na Ukrajinu. Nema daljeg proširenja dok se Evropska unija ne reformiše. To je govorio predsednik Francuske Emmanuel Macron. Međutim, kaže i Scholz. To je kao što rekoh, do 24. februara bilo tako. Od 24. februara, ono što ja ne razumem, tu kratkovidost te briselske administracije, dakle, zapadno-balkansku šestorku treba hitno usisati u Evropsku uniju, staviti pod određena pravila. Dakle, dok taj filter se ne prođe, ne dostigne se potreba nivo, standarda i tako dalje, nemate prava da sedite za stolom da odlučujete, ali ste deo kluba. Jer samo tako Evropska unija će biti homogena, bezbedna i celovita. I to bi obesmislilo i smirilo sve balkanske nacionalizme. To je rešenje, po mom mišljenju, i za problem Srbije i Kosova, za problem
Severne Makedonije i Bugarske, za problem Severne Makedonije i Albanije i tako dalje i tako dalje. Dakle, tu se brišu granice. Čekaj, pa gde to ima, ali to nema u dokumenti Evropske unije, tako je nema. Šta smo mi neki posmatrači? Tako, i da budemo kao neka vrsta posmatrača. Jer ponavljam, dakle, rat u Ukrajini je promenio sve. Ništa više nije isto. Sve se menja. To znamo i to si rekao više puta. Slažem se s tobom. Da ne bi kolegi Radimiroviću, pošto smo najavili listajući štampu deo dešavanja na RTS-u, prvo ću ti reći da je stav naše kuće da ne govorimo o kolegama i da ne komentarišemo, neka nadležni organi rade tamo svoj posao, ali evo imaš dva minuta otprilike. Imali smo politiku u studiju B. Nemoj da pričamo o drugima. Zato što ne bi volili da drugi pričaju. Nemoj ti vi da pričamo. Izvoli. Imaš jedno minut i po dva. Pištaljka je objavila pre nedelju dana tajne dokumente do sada nisu bili viđeni, izveštaj o poslovanju RTS-a i videlo se koliko novca RTS daje za neke spoljne produkcije. To je poznato i svima koji ne gledaju. Šta je u prvom... E sad, hoću da kažem, dakle... Šta je u pozadini toga? Pozadini toga da smo mi istraživali to, tražili tu dokumentaciju, pronašli je, objavili, dakle, mi smo uradili jedno složeno, obimno novinarsko istraživanje. Svaka čast. I poenta je, dakle, država je svima nama nametnula obavezu da plaćamo 300 dinara mesečno taksu za javni servis, a kad mi objavimo ta dokumenta koja prvo upravni odbor RTS-a skriva mesecima od građana, oni imaju obavezu da to objave, te zapisnike, sve izveštaje koje su nastali u radu upravnog odbora, onda RTS kaže kako je to njihova poslovna tajna. Pa ne može da bude poslovna tajna ako vi građanima nametnete tu obavezu da vas plaćaju, a vi onda kažete to je naša poslovna tajna. Šta znači činjenica da ste vi istraživajući došli do tog dokumenta za ono što se dešavati, imao samo minut, u RTS-u? Da smo jedna direktora ili šta drugo? Ja to ne znam. Dakle, mislim da se moraju znati tačno razlozi zašto RTS angažuje nekog sa strane da pravi emisije i to najskuplje emisije na RTS-u. Da, sve u redu. Zašto? Ja se bojim da će ovdje biti situacija, kao što smo vidjeli u privatizacijama zadnjih 30 godina, da će ovo voditi ka tome da se upropasti RTS i da se privatizuje. Ne znam na koji način da propadne, da već sada, dakle, RTS ne proizvodi dovoljno kvalitetnog sadržaja. A da li ste svesni da sve ovo što sada pričate važi još od Tijanićevih vremena? Sigurno, to je ono što smo mi u ovom tekstu, prvom kojem smo objavili, uporedili sa izveštajem Verice Barać. Tu nisam, dajte. I dakle, tu su preklapanja sa izveštajem Verice Barać i ovog što se sad dešava su veoma propadne. Moramo da završavamo, nema vremena. Ulazak u Evropsku uniju nema alternativu i za Srbiju je najbolje, bez obzira kakva je, takva je, da bude član Evropske unije. Hvala vam na gostovanju.